Dobrodošli ljudi među danas kao što danas ćemo igrati Minecraft. Ja sam sad trenutno već zato što sve sobe su zauzete, ja ne znam gdje da uđem. Ušao sam ovdje gdje su vrata, seo sam na pod i Minecraft, ne. Da li da igram Minecraft? Da, odigramo sad Minecraft, što mislite? Ajde, ajde igraćemo. Igraćemo Minecraft. Preživljavamo. Onda ćemo da uzmemo drvo, uzmemo sve. Treba će mi kamen, dobro, dijamante. Ćemo da nađemo, napišemo dijamante, ali ne znamo kad. Ajde. Mene trenutno boli su ljudi. Au. Au, kako je ovaj. Break now, break me world. Survival, create, kako da mi se zove? Samo, posle ću da ga nazovem, nazvat ću ga preživljavanje, samo preživljavanje. Ne, prvo preživljavanje, pošto ćemo imati, igrat ćemo dosta, dosta preživljavanje. Izbrisao sam skyblock, ili je jedan blok, kako već, pitajte se zbog čeka, zato što, ne znam, nije bilo mi malo dosadno. I kako je noć sad uskoro? Ja sam se stvorio u moravu, brate. Idem drvo odmah da kopam. Brate, noć je skoro. Drvo mi treba. Uzmi drvo, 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 drvo mi treba. Brzo oni. Morat ću da se zagradim negde. Ajde. Treba će mi ugalj za baklje. To će mi trebati. Okej. Okay. Samo, molim te, ja sad ću meni uskoro sestra da dođe, oni će da uđu u WC da peru ruke. A ja ću da im kažem da kidu da peru u kuhinju, ja snimam video. Ajmo, onda pravimo ovo. Šta mi treba? Treba mi crafting table. Treba će mi 12 stikova. I to je to, sad to, treba će mi sekira, ovo će mi trebati, mač će mi isto trebati, to je to. Ajde. I idem odmah da uzimam drvo, treba će mi drvo. Sad ide malo brže. Molim te da nađem neke ovce. Evo, sad ide noć, sad ide noć, sad ide ljudi noć. To nije dobro. Treba će mi drvo da bih napravio kuću. Znate, svi pravit ćemo kuću. To je to. Dobio sam čak i zapijel. Moj, super. To je to. Idem. Eno je jedna ovca. Dođe ona. Sad je nestala. Čakaj, bila je ovdje ovca, sad nestala je. Dođe, vola. Šta padova? Bolje da bežim odavde. Ajde da nađem neku ovcu. Bilo koju ovcu. Mač da mi bude u ruci. Idem, ja bolje idem na ovo ovde. Popni se, popni se, popni se, popni se, popni se, popni se. Čekaj, idem skroz gore da se popnem. Čekaj, onda nemam ništa. Je li ima tamo nešto? Ne! Za malo da padnem. Okej. Okay. Da vidimo. Tamo je ponovo neka močvara. Daj, brate, stvorio sam se pored ljudi. Da, ja ne mogu da verujem šta sam ja pronašao. Tamo je rekao zezdo da sam ovo ponovo pronašao. Kako se biš ono zove? Ja sam zaboravio kako se to zove. Sad ću da uzmem čast. Šta imam u častu? Ou, šta imam sve u častu? Imam u častu sve. Dobro. Ovo će mi trebati. Stavit ću odmah, ću sve da stavim. Stavit ću u sad će noć. Ajde, treba će mi čast, za svaki slučaj. Dajde, iskopam. Da idem iskopam ovo.
Či mi treba ti... Ja imam tamo golo, da ono mogu da iskopam. Daj mi, sve mi to treba. Brzo one i uzmi sve što od ima. Evo ga taman kamen. Eno ga konj, jo, volim konje, zato što sam ja konj. Ali ovo, čekaj, konj je ružna reč, ja ne znam, konj to je životinja, konj, konj. Šta sad? Mislim, kao konj ti si životinja, u fazonu tako nešto, ali brate, šta? Ništa loše. To mi samo nije jasno. Ajde, kopaj, Ani, kopaj. Eno je pilo, pile prošlo. Sve ću da uzmem, sve ću da uzmem, sve će mi trebati. Da bih mogao da napravim neku dobru kućicu. Mislim da sam uzao dosta stvari. Čak sam, uzao sam, ajde samo što ovo da uzmem. Koliko sam stvari uzao, brate. Treba će mi, ma ja neću da prestanem ovo da kopam, treba će mi sve. Ja, obsidijan ne mogu da iskopam. To treba da se kopa sa diamond pickaxom, može i sa običnim pickaxom, drvenim, ali to će potrebati oko nekih 15 minuta, oko prilike. Sad moram da uzmem ovo i da sad izađem. Počela sam spor. Pa kad sam uključio ovo, to je to ljudi, uzeo sam sve, čekaj, nisam uzeo sve. Treba mi ovo. E da vidimo šta sam sad, šta sam ja sve to lepo uzao. Da vidimo. Uzao sam bruku stvari. Neko me ubija. Pa stao sam ovo. Daj da stavim ovo delo na sebe. To će mi da i kako, da sam stavio delo, evo ga. I ovo ću da stavim. To je to. Ovo je, da li ovo je brate, ono odijelo koje je, to je ono odijelo zlatno, ono će kad me neko udari, ali ovo je srećom ono enchantovano. Jao, evo je baba, nemoj molim te u WC da ulaziš, ne u WC, please nemoj u WC. Neće uskoro noć, to mi se sviđa, a ja nisam pronašao ovce, ajde bolje odmah da pronaćem ovce. Ovce. Imam kamen, treba mi kamen. U sljedećoj epizodi će ovo kamen. Sad moram prvo da... Ja, evo su pčele, nemoj... Evo su krave! Dajte, dođite krave. Trebate mi krave. Daj. Dođi ti. Dobre. Jel ima još neka krava? Da je za koljem. Dođite vamo. Treba mi hrane. Trebam da jedem. A znaš šta je ovo? Neki gisteringa melon. Lubenica, ali... Lubenicu koju mislim da ne smijem da jedem. Ja smijem da jedem? Pišite dole u komentarima. Ja se ne razumijem baš u Minecraft. Zaboravio sam kako se igra Minecraft. Ne sa sekirom. Ne sa sekirom. Gde mi je mač? E, tako. Sad imam hranu. Treba mi... Evo su svinje, pa sve ga ima, samo ovce nema. Dođi tamo. Dođi mamo. Dođi ti svinjo. Ti svinjo, dođi ti. Viš, evo i ovce, vidio sam ovcu. Daj prvo da ubijem svinju i onda ovcu. Čekaj, da mi gde je ovca. Dođi vamo ovčice. Evo je druga ovca, super. Dođi, jedno je i treća, ali ona je mala, neću malo da ubijem. Pa ću veliko da ubijem. Ne, beži mala, ti neću, tebe neću da ubijem. Tebe ne želim da ubijem. Jao, došle su mi sestre, ljudi, moram samo da pouzivam na trenutak. Sestre su mi došle samo zato što trebaju da peru ruke. Ja sam izašao iz WC-a, zato što znam da bih moram da izađem, a i trebao sam, ma nima veze. Ubiju sam ove ovce. Okej. Da vidimo što još ima. Evo je treća ovca. Ja imam krevet.
Ja sad idem krevet da napravim. Čekaj, jesam dobio vunu. Čekaj da napravim. Čekaj, čekaj, da mi crafting table. Pusti mi ćeš 5 minuta da snima video. Strašno nagovorio sam ga. Krevet. Zašto? Zato što ja imam sutra test iz muzičkog, ali srećom učio sam. Rekao je, ajde malo da se igraš sa sestrama, došli ti sestri. Još 5 minuta mogu samo da snimam. Eno još jedna ovca. Počinje noć, a ja ću da se spavam. Ne ime za spavanje. Ajde bre, pa što ne mogu da spavam? Ajde, Ani, legni da spavaš. Evo ga. Ajde da se konačno. Da se naspavamo. Prelep dan. Idemo da kopamo još neke stvari. Da vidimo, da vidimo, da vidimo, da vidimo što još imam. Eno ga, izlazim iz močvare, idem tamo, tamo. Hoću da izađem iz ove močvare. Daj drvo da kopam. Treba će mi drvo zato što znate svi zbog čega. Pravit ću kuću. A hoće kuća da mi bude lepa. Zbog toga sam... Gde si, zombi? Ja ga mali. Gde si mali? Ubiće me. Ubiće me. Brži. Brži bre. Sam malo da mu ubije. Moram da jedem. Moram da jedem, ljudi. Moram da jedem. Jedi, jedi, jedi. Ajde. Treba mi hrane, čoveč. Jedna je svinja. Svinjo, treba ćeš mi. Na prvo mi treba drvo, zato što ću praviti kuću, ne znam u kojoj epizodi. Ali sad ako mi treba drvo. Napravi ovo. Da je još drvo, da je još drvo. Da idemo. Evo je moja sestra. Kaže tata, prošlo 5 minuta, prošlo 2 minuta. E, čale moj. Razumeš li ti u sat, brate? Treba djeca da ti objasni sve. E, čale, čale moj. Još samo da se vratimo na kopanje drveta. Gde smo stigli? Zaboravio sam, tata me ometa. Ajde, kopaj drvo. Imam stega, bra, stek, stek i 19. To je super, još mi treba. Treba će mi dosta drveta, planiram da napravim veliku kuću, dosta, dosta veliku kuću. Zbog čega? Pa, kazat ću zbog čega. Ako budem otišao u neki rudnik, pa ja se izgubim, pa tu, da napravim veliku kuću, da se vidi da je ta kuća, da se vidi, da se zna da je to moja kuća, pošto ja puno volim velike kuće da pravim. Prije sam volao da pravim male kuće, onako, samo bez veze da imam neku kuću, a sad realno volim da imam pravu kuću. Mislim da je to to, mislim da mi neće više trebati, kuća će mi biti od kabelstona, tako. Javi se. Ćao! Ušla moja sestra u sobu. Ljudi, s njim ulazim u sobu, sestru sam pustio zato što mi je to sestra. Šta, pogodim koju igricu igrala, Mico? Minecraft. Jel, da, znam. Ovdje je ova igrica te uči da budeš kreativan, koliko ja znam. A to što gledam Dexteroka ponovno? Da, ona gleda Dexteroka, ja mrzim Dexteroka. Prije sam ga obožavao, sad ga mrzim. E, imaš majicu Dexteroka ili Duxu? Imao sam majicu i Duxu Dexteroka. I si gledao ni novi video? Moj, ja uopšte ne gledam njega, ja ne znam ko je on, šta... Znaš šta je bilo? Šta je bilo? Uzeo neki hejter, napravio kutiju, znaš šta je radio? Šta? Stavio u neku kuticu zube od babe. What? Fuj, da. Onda je neki mozak stavio u kesu. Odvratno, čoveče. Znači, ja nisam mogla ceo da ovdje gledam. Koliko je bio, stavio neke pačove, nešto. Sam je neku flašću, rakven čokoladu.
Jo, pukla mi ljudi sačera. Pa ne pravi na ušta da ti kažu. Pa ajde, ne znam, imam ljudi skoro pa... Zdonu Minecraft ima svoju majicu. Znam, bre, on snima video ko lud. On jeste. Da li si ti tu prdnula? Ne, nego ovo... Ja mislim, jesi ti to vjerojatno prdnula? Ne, nisam. Dobro. Ali sam čuo... Čuo sam prc. Ja nisam uvijek kad sam uvelačao nešto u nos. Okej, aj ljudi, mislim da ćemo ovdje da počnemo da pravimo kuću. Ovdje je dovoljno mjesto, moram samo da iskopam sve ovo. Ništa, u sljedeću epizodu ćemo da počnemo da pravimo, pošto već je pošlo 5 minuta, to jest 15 minuta snimam ovo, tako da veliki pozdrav i čao. Ćao! Čakaj bre, nisam veliki pozdrav i čao. Ćao! Čakaj bre, ponovno mi sega. I pozdrav. Gledamo, veliki pozdrav i čao.